Nekoliko dana su se vršile najosnovnije pripreme, dakle pripreme terena za pristup i cisterni i dizalica, pristupni put, dakle bilo je to dosta komplikovanih radova. Na nezgodnom je terenu, morali smo da isključujemo struju, da izvršimo koordinaciju raznih ekipa i ja mislim da je konačno sve pripremljeno i da je jutros počelo pretakanje te čuvene 13. cisterne, da će tokom dana to biti završeno, a onda bi trebalo da se oporavi pruga i da se ona skloni. Za sutra je već planirano da preostale tri koje su prevrnute na bok, da se one podignu i naravno sutra ili najkasnije prekosutra da i one budu uklonjene. Dakle, nadam se da je ovo završna faza uklanjanja cisterni koje su prevrnute. Posle toga verovatno još dan ili dva ide popravka pruge, ali to je već u nadležnosti Ministarstva saobraćaja. Ja očekujem za nekoliko dana, dakle 2 do 3 dana, da konačno ukinemo i vanrednu situaciju u Pirotu. Autoput nije u prekidu, na svu sreću, dakle pod kontrolom se radi. Alternativni put je ograničen je pristup, dakle tu je nekoliko ekipa, dakle i od hitne pomoći do sektora za vanrednu situaciju, čak imamo i komandno štabno vozilo iz koga se kamerama gleda šta se radi na terenu. U nekoliko krugova obezbeđenja je napravljeno, tu je naravno i saobraćajna policija, tu su ljudi iz Azotare Pančevo, tu su ljudi iz Bugarske, tako i iz Bugarske železnice i tu je bugarska ekipa koja komanduje podizanjem tereta, odnosno onom velikom dizalicom koja je preko 250 tone može da podigne teret. Dakle, sve ekipe su na terenu, uz sve mere predostrožnosti, u nekoliko kruga obezbeđenja je obezbeđen teren i za sada je u prekidu samo alternativni put ka Sopotu i Temskoj, a drugi alternativni put ka selu Staničenje, odnosno tamo Vranište i Osmokovo, Beloj Palanci i autoput nisu u prekidu.